kuda da date neki naslov, nego sve neke... Može. Dobar dan svima. Jedan na konferenciji za štampu, tema Partizana, Vladimir Brezović. Dobar dan. Pre svega bih želeo samo da da pojasnim neke stvari, pošto se danas pojavile informacije neke da ja juče nisam hteo da izađem pred vas, međutim ja juče uopšte nisam bio na stadionu, nisam bio u Beogradu, tako da nije bilo, da je netačna informacija da sam izbegao da se pojavim pred novinama. Se pojavilo jutro su jednom dnevnom listu, samo za vašu informaciju. A što se tiče ove utakmice, pa svakako još jedan veliki ispit za naše glave, ali treba, kao što je već ono poznato, veliki je problem prebaciti se sa evropskog na domaći kolosek, ali trudit ćemo se da utakmicu protiv OFK Beograda odigramo sa istom željom, istim htenjem kao što smo to uradili na prethodnoj utakmici. Trudit ćemo se da zaboravimo Tromso što pre, jer ukoliko želimo da napravimo nešto, ja sam rekao, nama je naša liga prioritet, stvarnost, a ovo sve ostalo su utakmice koje služe za sticanje neophodnog iskustva zbog onoga što želimo da napravimo u narednom periodu. Ekipa OFK-a nije u zavidnoj situaciji, nisu postigli go u prethodne tri utakmice, međutim, poznavajući mog kolegu Stevicu Kuzmanovskog, sa kojim sam i igrao u mlađim kategorijama u Partizanu, znam da će pripremiti dobru ekipu. Ekipi koja igra protiv Partizana ne treba neki poseban motiv, oni će se truditi da iskoristi i našu psihičku i fizičku ispražnjenost posle ove utakmice protiv Tromsa, ali Partizan ima dovoljno kvalitetnih igrača da i u slučaju nekih promjena u sastavu tima to može da bude igra na zavidnom nivou. Vidjet ćemo danas, posle današnjeg treninga, juče ekipa koja je igrala celu utakmicu, imala samo masažu, a drugi su trenirali i vidjet ćemo danas. Imamo i Sretena Sretenovića na raspolaganju, tako da ćemo... Na sreću nemamo povređenih igrača, tako da svi konkurišu za sastav tima, a kakav će tim izaći sutra, to ćemo vidjeti. Pa ja sam video u nekim utakmicama i po nekim informacijama da on može da igra desnog beka, međutim, mislim da je, s obzirom na svoju visinu, da je on ipak predodređen za mesto štopera.